izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. I evo nas ponovo u studiju, a nama se pridružio pevač koga smo upoznali u prvoj sezoni muzičkog takmičenja Prvi glas Srbije. Nakon takmičenja je nastavio vredno da radi na svojoj karijeri, a danas je tu kod nas u Blic danu da nam predstavi svoju novu pesmu. Sa nama u studiju je Filip Mitrović. Dobar dan i dobar nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala ti puno što si danas ovde sa nama. Pa da li krenuti od nove pesme? Da li ja bih krenuo od pitanja kako si. A kako si? Ono najteže. Ono najteže. Super sam, iskreno, baš se osjećam fenomenalno. Kako je krenulo ovo proleće, ja sam procvetao bukvalno. Jel da? Voliš proleće? Obožavam. Ja baš ne, alergija me muči, ali dobro. I mene muči alergija, ostajem bez glasa, ali dobro, ima tu tableta. Jesi onda zbog toga čekao proleće pa da izbaciš pesmu ili... Proleće sam... Ne, nisam čekao proleće. Ovo je jedan projekat koji smo započeli pre više od 2 godine, otprilike negde tamo oko COVID-a, možda čak i 3. I pesma po pesma, i tako se nanizao album koji sam nazvao, album će se zvati, odnosno album je pod naslovom 33. I prvo je izašla pesma Ožiljci juče i nekako osjećam se kao da sam prvi put na TV-u. Posle jako duge pauze, sve mi je ovo novo i stvarno uživam u svemu. Evo kažeš pauza, zbog čega si napravio tu pauzu? Pa, pauzu sam napravio, pauza je došla nekako spontano i želeo sam da se malo odmorim od sebe. Da dam sebi šansu da uplovim u neki novi muzički fazon, da sa novim saradnicima istražujem. Radio sam dosta na sebi, mislim i telesno, i duhovno, i psihički. I spremao sam se za nešto što dolazi. Nekako mi se čini kao da sam mnogo rano uplovio u muziku. I sa 19 godina je krenula priča sa Prvim glasom i sa celim tim takmičenjem i svim ostalim. Nakon toga mi je trebalo dosta vremena da se isklešem. Sad kad si pomenuo takmičenju, u kakvom ti je sećanju ostao taj period života? Pa u lepom. Iskreno, bio sam kao kuća u liftu. Mlad i izgubljen. I nekako ova pauza je bila preko potrebna zato što sam za to vreme vredno radio sa svojim bendom i nastupao. I što se tiče klubova i kafana i privatnih proslava i svega. I tu sam nekako stekao neko znanje koje mi je bilo potrebno da sada ovako potpuno spreman i samosvestan mogu krenuti u ovu. Evo ga snimak, okej. Znači, verujte mi da ovo nisam video 10 godina. Dosta si promenio imidž. Možete ovo da je... Fizička transformacija, potpuno. Ugasite. Potpuno transformacija. Pa jeste, mislim, ovo je stvarno dete od 19 godina koje je uplovilo u veliku produkciju, u veliki talent show. I zaista ovo sad kad gledam, stvarno sam jedno malo mače. Mala maca. Žene su te jako volele ovde kad su kod te prve sezone. Žene su te volele. Volele su me, molim vas, volele su me tetke i mame. Dobro, šta je tu loše? Pa nije, ali sada je to sve otešlo u drugom nekom smeru što se tiče publike i svega. I zaista sam, kod mene stvari idu jako sporo, jako se sporo odvijaju, ali se odvijaju temeljno. I ta moja vizualna promjena... Što bi rekli polako, ali sigurno. Pa jeste, da, sada imam 33 godine skoro i zapravo album... Zato se album zove. Da, na album se zove 33 zbog godina u koje ulazim, zbog biblijskog momenta Isusovih godina, zbog te neke zrelosti na kojoj sam zaista radio i sada sam spreman da uplovim sve. Kada pogledaš sada ovo takmičenje, rekao si ga ugasite. Ali nećemo da ugasimo, mnogo je lepo i budi mnogo lepa sećanja, verujem, generalno takmičenje Prvi glas Srbije. U kakvim si odnosima ostao sa takmičarima iz svoje sezone? Da se čuješ sa nekim? Razmenimo koju poruku, dosta ljudi je otišlo na neku svoju stranu, ali evo, konkretno juče sam bio u kontaktu sa Duletom Kurtićem, on je jedan divan momak. Sa Darijom sam u kontaktu, sa njih dvoje. Dosta ljudi, neki su se odselili iz inostranstva, neki su i promenili posao, odnosno ne bave se muzikom više, ali su, da kažeš,
njih dvoje, sa njih dvoje sam ostao u super kontaktu. Jesi ispratio onda ovogodišnje takmičenje za pesmu za Euroviziju i jesam, slušamo pesmu? I jesam. Dušan je fenomenalan i mislim da njegovo vreme tek dolazi. Mislim da je on prošao kroz tu jednu fazu sazrevanja koja je bila potrebna i meni. Eto, meni je trebalo 15 godina, 12 godina u stvari. Ali zaista sam ponosan na njega i napisao sam mu poruku. I mnogo je lepo što mi mlađi danas, ne znam da li ste primetili, za razliku od ovih nekih malo starijih, se podržavamo. I zapravo mislim da je to jako lepo i da je prošlo to vreme nekih žutih štampi, momenata, svađa i ostalog. Tako da to se videlo i na primeru ove dve devojke koje su bile na pesmi za Euroviziju, za Teodoru i za Breskvicu i zaista mi je drago zbog toga. Sviđa pobednica? Pobednička pesma. Da, ja obično uvek za koga navijam taj nešto ništa. Ali ovo prvi put da sam toliko punog srca navijao za ovu devojku i nekako sam našao neku poveznicu između njene i moje duše. Čini mi se da bi se jako dobro kontali, zato što ima tu neku melanholiju prisutnu u sebi koja se meni jako dopada. Ovo je poziv možda za Teodoru na saradnju? Ma dobro, to je već malo dalja priča, ali ovo bi svakako bilo lepo. Ja bi za početak volao da je sretnem negde ovako u nekoj emisiji da je zagrlim. Jer, pa možda baš nekad u Blitz danu, pa eto, što da ne. Najiskrenije sam navijao, čini mi se smo isto godište, najiskrenije sam navijao i poruka te pesme mi se jako dopada, nimalo nije površna, jako je onako široka, jako emotivna, poziva na neke lepe emocije, na neku podršku i zapravo može se shvatiti na više načina i to je ono što je zapravo patriotizam treba da bude. Ja stalno ponavljam da nekako se sve to izmešalo danas, ako smem da kažem, taj neki neopatriotizam koji teži ka fašizmu mi se ne dopada danas. I to je ono što bih volio da se malo promeni i probudi u svesti kod ljudi. A Teodora je zapravo sve ono što bi trebalo da bude. Jer ja stalno ponavljam ljudima, nemoj mi pokazivati kakav si patriota time što ćeš dići tri prsta, mahati zastavom i pozivati na razne neke ružne stvari, nego izađi ispred zgrade i pokupi đubre. Ajmo da organizujemo se. Malo vratimo na Dušana Kurtića. Sofija, ja obožavamo njegovu pesmu Zbog tebe živim. Možemo malo da čujemo, ako si raspoložen da pevaš. Ne, jesam. Zbog tebe živim, za tebe volim i znaj da umirem, bez tebe ne postojim. Zbog tebe živim, ja tebe volim i znaj da umirem, za tebe ne postojim. Sjajan je. Stvarno, i eto, voleo bih da dobijem neku priliku da možda u nekoj narednoj godini budem taj koji će dobiti šansu da zapeva na toj. Sad sam te da pitam, da li bi se ti prijavio? Pa bih, mislim, ja sam se prijavio već, poslao sam pesmu, konkretno pesma Ožiljci je bila poslata za pesmu za Euroviziju. Međutim, nije prošla prijavu, ali ko zna, eto, neki sledeći put, verujem da postoji velika šansa. Čak se kaže, nikad se ne zna zašto je to dobro. Pa, definitivno, na mom primjeru, što se tiče života i karijere, mnogo puta sam dokazao sebi da se nekako sve dešavalo onda kad treba da bude. Sve što sam forsirao nije bilo dobro, a kada se stvari puste spontano, da idu i polako, onda to bude dobro. Meni je sad pažnje malo oduzeo ovaj spot, moram da ti priznam da sam se odmah okrenula kako sam čula da ide pesma. Spot je jako lep i pesma je jako lepa. Ja bih volila da nam nešto više kažeš o pesmi Ožiljci. Odakle ideja, zašto Ožiljci? Ako smem da se pohvalim, reditelj, odnosno moj prijatelj Miodrag Marković iz Podgorice mi je ovog puta dao tu priliku da se iskažem u rediteljskom smislu. I ovaj spot sam režirao potpuno ja. Režirao sam neke ranije, ali se nisam potpisivao, nisam nekako imao hrabrosti za to. Interesantna stvar vezana za svaki moj spot jeste da se meni ideje rađaju u snu i da mnoge stvari u tom nekom polusnu pri uspavljivanju dobijem. Želeo sam da ja nekako se zahvalim svojoj porodici na svemu i ovaj spot je posvećen njima. Ispisi na licu koje je radio Petar Rejčević, momak iz Podgorice, poznati tiktoker i body artist. Hteli smo da radimo ispise koje su
slične onim biblijskim, a da opet ne uvredimo bilo koga i da se niko ne osjeti prozvani zbog toga. Ova pesma je najčistija emocija iz mog srca koja je izašla i cela ova kreacija od spota, stylinga, kompletne priče je nešto najčistije što sam mogao da uradim. Sad kad smo kod tog stylinga, ako imamo dobru informaciju, Sofija i ja smo juče istraživali pa smo našli da si teo da upišeš teološki fakultet, je li tako? Jeste. A ovdje te vidimo obučenog kao sveštenika. Da, to je bila moja prva ljubav. Jesi onda negde kroz ovaj spot i svoju neku životnu želju ispunio? Da, svoj dečački san. Ja sam imao kao klinac, da mogu reći slobodno, jedan veliki nagon ka tome i nisam mogao da ostvarim to iz više nekih razloga, što porodičnih, što ovako životnih okolnosti, ali sam kroz ovaj spot osetio da želim da malom dečaku Filipu pružim tu šansu da vidi kako izgleda i zaista sam nekako doživio jednu posebnu vrstu duhovnosti kroz nastajanje celog ovog spota i sa tom glumicom koja je u tom spotu majka, koja simboliše vraćanje svojoj kući, svojoj majici, svojoj porodici, onom izvornom i svemu najčistijem, što smo, čini mi se, kroz vreme malo i zapostavili. Ožiljci koje je mali Filip možda imao? Ima ih puno. Ima ih puno, ali su, hvala Bogu, uz prave ljude, neke možda pogrešne ljude, pogrešne izbore, ti ožiljci zarasli, ali ih uvek nosim na svom licu kao neki trag prošlosti. Filipe, ti si malo pre rekao da imaš bend, da dosta radiš. Kako izgledaju ti nastupi na svadbama? Čekaj, kad smo kod svadbi, ja imam jedno savršeno pitanje. Ajde, pucaj. Ja sam juče diskutovala nešto sa Aleksandrom. Udaješ se, treba ti bend. E, ne udajem se, nego slušaj sad ovo. Kada ti dođeš na svadbu kao muzičar, tvoj bend, vi ste sad svi tu, i sad, jel postoje zabranjene pesme? Jel dođe mlada i kaže, nemoj da pevaš Marija, Marija, bivša mog sada muža se zove Marija. Ne, zato što sam ja do te mere OCD profesionalan da ja se toliko dobro pripremim. Ispitaš ove bivše veze? Ispitam sve i ono što je interesantno, što ljudima je fascinantno iz mog okruženja, pošto mi radimo otprilike oko 60-70 svadbi godišnje, probranih naravno, na preporuku, kako ja uspem da sa svim ljudima sednem i dogovorim se. Odakle mi vremena za sve to i ja... Zapravo mi je jako bitno da ljudi sa kojima sarađujem, da sedem, da se upoznam, sastavi hipotetički par koji ulazi u brak, jel? I ne želim da vas upoznam na vratima restorana, da vas vidim prvi put, volim da sednem s vama, da popričam, da čujem. Sad možda zvučim, bilo je situacija gde, ne znam, neko od mladenaca nema roditelje, pa zamisli sada kreneš da pevaš neku pesmu tematsku, namensku za svadbu, a koja nije u tom trenutku prikladna, tako da... Te stvari volim da obavljam, ja ne radi to menadžer, dok druge nastupe dogovara menadžer. I ispostavilo se da ta neka konekcija koju ja napravim sa tim ljudima zaista da rezultate, jer se do kraja večeri to pretvori u zaista jednu fenomenalnu žurku. I nema pevanja o bivšim ljubavima? Nema, osim ako se ne napio i sami traže, ali to onda nije moja krivica. Ali ako traže neki gost, izvini, Aleksandar, mnogo mi je zanimljiva tema, ako traže neki gost... Ako traži neki gost nešto što se ne uklapa, ja najpre najljubaznije kažem da to ne može, a ako već ljubazno ne upali, onda nađemo način. Jer kažeš ne znam pesmu ili objasniš? Pa objasniš situaciju, mada ljudi iz nekog razloga obožavaju da ti pričaju svoju životnu priču dok ti pevaš. Ne mogu da ukapiraju da nešto da radi, da taj multitasking ne radi u tom trenutku. Filipe, evo, videli smo spot za novu pesmu, kakvi su ti planovi za dalje? Rekao si album 33, kad možemo da očekujemo album? Iz prethodnog slučaja albuma Virus, mog debi albuma, doneo sam odluku da se svakoj pesmi posvetim, jer je svaka pesma ogroman trud i ogroman rad i ogromno ulaganje, ne samo financijsko, nego ogromna količina energije, da znate i sami da pesma danas kada ja dođem i kada je prezentujem ovde, ja sam je do tad poslušao 1000 puta i toliko truda, rada i do najsitnijeg detalja da ne želim da propustim šansu da svaka pesma ne nađe svoj put do publike. Iz tog razloga sam rešio da album pustim u narednih 2 godine, da pesma ide na 4 meseca po jedna i da svaka od tih
čini mi se, 8 pesama koliko će biti ukupno na albumu, još nisu sve završene, dobije svoju šansu da živi. Znači, vidjet ćemo se koliko puta godišnje? Koliko god puta ne budete, ako sam dobro shvatio, da. Hvala ti. Ako me budete zvali, ako uvek, ne. Ti si uvek, pa evo, uvek si dobro došao. Pa evo, pošto si nam otkrio da gledaš Blitz dan redovno. Jesam i hvala vam na pitanjima. Ne znam ko od vas piše pitanja, ali sam zaista oduševljen pitanjima koje sam dobio danas. Uglavnom se sve svede na ono površno šta radiš, kako si, šta ima novo i kako ide nova pesma i to je to. Tako da hvala vam. Hvala tebi. Ja volim da kažem ljudima da ovo nije jedna obična emisija, da je ovo jedan život mali koji se dešava u studiju. Pa da, ali vi ste... Roller coaster emocija. Kogod da ovo sve priprema i radi, zaista svaka čast, oduševljen sam. Svi zajedno, veri mi, ceo tim. Hvala tebi. Hvala vam najljepše.